junaci srpski, dozvolite mi da vas u ime Srpskog narodnog odbora pozdravim dobrodošlicom kako se pozdravljaju braća naša na Kosovu. Zdravo! Mi smo u ovom trenutku još suviše očarani. Još pitamo sebe, je li ovo što danas 9. novembra 1918. vidimo samo produženje 500-godišnjih snova naših, ili je već nastupila java? Java je. I hvala vam što ste ispunili današnje snove Srbinove. Mi vas danas gledamo kao one koje prostiru pred nama jedan komad raja i neba. Mi vas gledamo i ne možemo dosta da se nagledamo, pa vas molimo, ostanite. Naći ćete u nami braću. I oni u okolini našoj koji nisu Srbi, već su duševno mirniji i bivaće mirniji, čim padne u deo ta čast da vas bolje poznaju. Ja sam srpsku vojsku gledao u ljutom Arnautluku, kada posle junačke borbe vojnik ulazi u protivničku kuću, a u času zaboravlja i na osvetu i na sve drugo. Gledao sam ga kako sramežljivo noša na rukama svojim arnautsko detence, jer on veruje i u Boga i u dušu i nikad ne zaboravlja da i on ima ženu i decu. To je duša velika. Pred tom dušom padao sam na kolena. Takvim pravim junacima želimo istrajno dobro, jer u njihovom dobru leži i naše dobro.